Nedelja 21. 11 časa. Kuća. Opala. Dobar dan. Da. Evo, to je to. Nemaju ova kante. Stoje ove moje sveće. Ovde unutra. Ništa. Juče nisam mogao da dođem, kiša. Došao moj advokat iz Beograda. Evo me danas tu. Hajde najprije to da vam kažem. U petak je sednica Skupštine. Prošlo je mnogo vremena od one odluke odbornika da pošalju pisma na sve strane. Od tih pisama odgovorio je samo taj vodoprivredni inspektor. Kako je odgovorio, bolje da nije. Da nije tužno, bilo bi zaista smešno. Evo, pozivam gospodina gradonačelnika da nas obavesti šta je do sada urađeno. Dolazi leto, da se sa hidroelektranom ili EPS-om gore dogovori kako će da radi ova hidroelektrana, hidrocentrala sad tokom leta. Ništa drugo ne znamo. Ono što sam stekao kao utisak, to je da i kada radi, da su sad nešto promenili. Imam utisak da su konačno shvatili da treba drugačije, da manje vode izlazi iz kompenzacionog bazena, odnosno od ozgu. Da li je nešto urađeno, da se poštuje zakon konačno? Zašto bar nisu obavestili? Eto, to je moje pitanje gospodinu gradonačelniku. I da vam kažem da se sinoć, negde posle šest, da je neka žena, tako bar su ribolovci rekli policajcima, da je tamo kod Šulejnog brzaka sišla u vodu i da je matica odnela, našli su je tamo negde skoro kod mosta na drugom rinku. Našli su je tamo skoro kod mosta na zaobilaznom putu. Zvao sam Aleksandru Panić, portparola, za inicijale da se to objavi, međutim još uvek nema podataka. Eto, toliko. Anđele, prolazi vreme. Odi i proleće još malo.